Golden Ito, novi video, postao je Simi. Kaže, clean frizura, ma ja, ba, bila je bolja, sad sam malo više pustio. Simi, Big si izgleda ko Momo. Ko Momo? Šta pišete, jebo led? Znači, novi klip od Goldenita koji se zove Poslao sam Simi na 24 sata. 64.000 pregleda za dan, što je realno slabo. Ne znam što, verovatno zbog ove age restrikcije. Znači, Gold ima neke, valjda se, vidite ovo, znači, age restrikcija. Ja ne znam da iskovorim, jebi ga. Tako da, ljudi moji, ma jaba, dole facecam, to je to. Kaže, nemoj Simi, molim te, šta nemoj, brate, ne razumem. Znači, radimo reakciju, ljudi moji. Pa jebi ga, čovjek, Goldenito od 750.000 followersa posvetio je klip meni. Tako da, bilo bi stvarno, nje, bilo bi stvarno okej, ljudi, da pogledamo da bi video od Goldenita 24 sata kao Simi. Kreći, horor, posjetite nas. Miloš, hvala ti puno na follow, hvala puno Miloše, brati, hvala puno. Čekaj, samo da smanjamo malo i ovo, znači da smanjamo i ovo malo, iskreno malo sam ga pretjerao, ovo je preveliko. Znači, hoćemo da stavimo ovdje tipa i to je to. Mislim da je sad sve okej. Mislim da sad ne treba puno da diram, skupili su se ljudi i... Kaže, koliko traje ovaj horor? Brate, koliko traje? 34 minuta, 34 minuta, tako da ono, bit će tupljenja. Ništa, ajmo ljudi moji, reakcija Simija na klip od Goldenita, 24 sata kao Simi, posjetite nas. Ajde da vidimo šta je uradio Goldenito. Da li ćemo se smoriti ili ipak ne, će vidimo. Kaže Svetlo, šta je Svetlo? Dobro je Svetlo, brate. Veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Simi, ljudi, dobro. Znači, prvo, kao prvo, veliki pozdrav svima, ja sam Simi. Jel tako ide ljudi moji? Ja mislim da ne ide. Dugo nisam rekao veliki pozdrav svima, ja sam Simi. Ne gubi se Stefane, kaže da stavimo 18+. Ja, brate, uvodim klip i pozdrav svima, ja sam Simi. Dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas ljudi, kao što vidite, po naslovu klipa, idemo stopiranje na more sa Miroljubom Petrovićem. Miroljube, javi se. Ćao. Ajde, vidit ćemo, šans. Razumijete, to tako funkcioniše. A on je rekao i veliki pozdrav, tako da to je prva greška, znači to ga je prvo slomio. Veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Simi, ljudi, dobrodošli u najnovi video. Danas, napokon, posle 100 godina, nalazimo se ponovno na najlom pijaci. Ovo je 189. epizoda na pijaci, tako da... 189. epizoda na pijaci, znači Goldi prca malo, Goldi me hejta! Što sam snimio toliko klipova na pijaci. Zapravo, Goldi nije jedini youtuber, streamer koji me je hejto za to. Hejtali su mi još mnogi kao, a Simi, tvoj kontent je žim sa 2 evra, ideš na pijacu, putuješ. Ja razbijam u tome. Ljudi to gledaju. Znači, kidam. Meni svaka pijaca minimalno ima jedno 400-500.000 pregleda. Zašto bi ja prestao nešto da snimam šta ljudi vole i šta ljudi gledaju? Mene svaki... Dobro, mislim ono, jednom u, ne znam, 3, 4, 5 dana neko me zaustavi. E, Simi, kad ćeš na pijacu? E, Simi, ajde na ovu pijacu, ovdje je bolje. Tako da, ja snimam ono što ljudi vole i to je to. Što ljudi gledaju. Znači, kad prestanu da gledu pijacu, kad prestane da manje ima pregleda, neću snimat više pijacu, snimat ću nekad iz respekta i to je to. Tako da, ono, realno samo kažem. Znači, ne znam što me Goldi hejta. Pa, brate, šta on snima? Šta on snima? Stavlja... Što ne stavi krokodila u bazen? To bi bilo bolja ideja nego da mi stavlja limune. Okej, ja hejtam Goldija. Ljudi, neće krenuti nekakva drama, ovo je samo čisto entertainment. Idemo dalje, posjetite nas. Pukniti like, nije to jedina stvar šta ćemo danas radimo, ićemo da pijemo piva, da zovemo Bixi. Gdje si Bixi? O, Simi, otko ti? Da jedemo burek, da vozim biciklo. Okej, zvao je Bixi. Okej, ovo mi se čak možda i malo sviđa. Ne puno, nego malo, za brucu. Idemo dalje, ljudi moji. Vozit ću mog Fiat Punta, sad mi je Audi Q8 na servisu, slupao sam ga u banderu, tako da like. Goldi, opet elčina, bato. Kaže, vozit ću sad Fiat Punta, zapravo ništa loše protiv Fiat Punta, i dan danas ga imam. Dobar je auto, nekad ono odem s njim u pekaru, po burek i to je to. Kao, slupao sam kao svoju Q8, on priziva da ću ja slupati auto. Nemoj to, Goldi, jebem u led. Puh, nemoj mi crnu mačku da mi izađe. Da se stvarno slupam, jebote, led. On sprda jebo mamu. Leoke, hvala puno na follow. Lajkite ljudi klip, a mi sada idemo malo da se cenkamo, da kupimo neki. A što je stavio ovdje Goldenito? Što je ovdje stavio Goldenito? Treba je ovdje Simi subscribe. Treba je moj link u opisu kanala. Ajde, vidimo. Kupit ćemo nekom dečku neke patike, majicu, nešto. Okej, kupit će nekome patike, majicu. Šta kažeš, brate? Da si rodinu nešto. Daj si roti ljubav. Može, ajde, samo idem na menjačnicu pa ćemo samo da promenimo pare. Ala, duva vetar, brate. Hoćeš da lajkuješ? Simi kanal.
ljudi, novi subscriberi, idemo kanal. To, evo ga, Goldi dovodi subscribere. Inače, što se tiče outfita, ja zapravo nikada nisam stavio ovoliko. Znači, ljudi, Goldi misli da je ovaj kačket kondom. On je to stavio, puf, onak do kraja, znači vakum lik napravi u glavi. Znači, zapravo nikad nisam ovako stavljao kačket, kao prvo. Znači, treba malo da se potrudi, malo lepše to, ali dobro, ajde. Stvarno, ono, nikad nisam ovako zabetonirao kačket, jebote. Ja uvijek ostaje malo onako zraka da mi duva vetrić. Udarite follow, inače, zeleno dugme, ljudi, follow, ljubi vas, brat. Doćeš da lajkuješ? Simi kanal. Ljudi, ovo, svaka čast, bravo Goldi za ovo. Ovo mi se sviđa, znači novog subscribera mi je doneo Goldi. Hvala puno Goldi. I ona, evo nas, brate, stigli smo kao što smo mogli. Znači, zapravo je stigo na najlom pijacu, stvarno na ovoj pijaci sam mnogo klipova snimao, sigurno oko 30-40. Tako da, dobro, idemo dalje. Kupujemo patike, uzet ću možda i za sebe neke. Kupuje što patike? Što ako Nike TN ovo ono i taj vibe. Taj vibe. Pipiva, bato! Pipiva! Idemo ljudi, znaš što ćemo uzeti? Nećemo matching patike. Iste patike ćemo uzeti, donosimo iste, da furamo iste. To je to, tu smo, brat, kako se zoveš? Enis i ja, idemo ljudi po patike. Kako će se slika 100 dinara? Opa, vidi slikanje sa Simijem, bato. Vidi slikanje sa Simijem, a jaba. A kaže, sranje video, realno. Ljudi, gledamo. Nemojte odmah da osuđujete. Sad ćemo da vidimo da li je nešto hate o Goldi, da li je sprdo mene nešto. Sad ćemo sve da vidimo. Posjetite nas, Kik streamuje svaki dan skoro. Simi se zovem na Kiku, K-I-C-K. Skinete aplikaciju, kupi, besplatno je. Tako je. Hvala na follow, 2 evra. Bravo si. Može 100 dinara slika. Pa šta ono bacio ovo slikanje? Idemo po patike. Ajde, kupi patike, jebote. Pa ti slušaš muziku, ne? U džep. Da čujem. Pipiva! E, pa sigurno se ne derem baš ovoliko na pijaci pipiva. Ali dobro, ajde. Ajmo! Goldi! Ja sam Simi, evo. Dobro pesma. A šta pušta u pesmi, daj ovo? Okej, znači, ovo je štand od tog burazera što prodaje patike. Zapravo, ove patike uopšte ne volim, Nadam se da je Goldi uzao patike koja volim, a to je TN. Mislim, volim ja i kečeve, volim i 90-ke su mi dobre. Volim i 97-ice, ali za sad su mi TN najbolje patike, najudobnije. Premijata, kažu da je bolja, ali dobro. Ljudi, udarite follow, braćo, ajmo, svi mi na Kik streamu i svaki dan posjetite nas. Da kupimo iste patike, ja i brat. Okej. Izvini. Svi mi gasi prestrisno. Sve dve, možda za 1000, danas mi je rođena, za 1000 ljudi, ja se uvek cenkam, ja sam Simi. Pa šta ću drugo da radim na pijaci, no ću se cenkam? Pa brate, ja kad sam bio u osnovnoj školi i srednjoj školi, nastavnica matematike, ja kad je pitam, ja tipa ne znam, radim kontrolni i dobijem tipa keca. Ja pitam nastavnicu, izvinite nastavnice, ili može dvojka? Ona kaže, nisi na pijaci, nemoj da se cenkaš. I onda mi je ostalo tu u glavi ta šiba, ta šifra u glavi mi je ostala, da svaki put kad odem na pijacu moram da se cenkam. I zapravo cenkam se na pijaci zato što, brate, realno zanimljivije je video kad se cenkaš s nekim za nešto. Znači, pijaca je, brate. Ljudi, neko me zove iz Bosne. Bosna i Hercegovina, plus 387-65567. Alo, ne zovi me, reću tvoj broj u lajvu. Sad ću da kažem tvoj broj u lajvu. 067. Sad ću reći tvoj broj u lajvu, što me zoveš? 067-65567. Reću tvoj broj u lajvu sad, može? Nemoj, molim te. Dobro, nemoj me zvati onda više, okej? Hvala si. I nemoj prodavati moj broj za dve marke. Neću. Ajde, ljubi brate. Možeš pozdrav. Za koga? Za Mihajla i Rašu. Pozdrav za Mihajla Madić i za Rašu, aj čao. Šta me zove čovjek iz Bosne? Ajde, viću, mora da se javimo, ja se javljam fanovima. Fanovima! Ljudi, nastavljamo video. Tako da, Goldi tu mene nešto izređa kao da se ja cenkam. Pa, brate, pijaca je za cenkanje, zapravo moraš da se cenkaš na pijaci, moraš. Znači, došao si na pijacu, brate, jer uvek ljudi otkinu jače cene no što prodaju, tako da ono. Molim vas, može dva za dve. Ako, mada 2000. A nisam mislio dve kao patike, nego dva para. Znači četiri patike. Dva para, 4000. Evo, za YouTube vas snimamo pa će biti reklama, bit će reklama. Za YouTube vas snimamo pa će biti reklama. Zapravo ja to dosta govorim kad pokušavam da spustim cenu. Kažem, ej, alo, bato, bit će reklama, eto ti, daj spusti bar malo. Osjetite nas, Kik streamovi. 1500. Ja 999 taksija samo danas. Samo danas.
Dobro, ali sviđa mi se što je Goldi u SFV sa majici. Znači, to je stvarno svaka čast, Goldi. Bravo, bravo, svaka čast za to. Idemo dalje. Udarite follow, braći, udarite zeleno dugme. Znači, fali nam još 149 followersa do... Ne, 140... koliko? Ne, 139. Jel' tako, ljudi, do 26.000? Nešto mi mutno tamo, ja mislim. Valjda tako je. Udarite zeleno dugme follow. Da uzmemo isto 41. Dobro mu se slažu, dobro je patika. Dobro, da vidimo koje će godi uzeti patike. Da vidimo, to je Simi, dobro, to je Simi. Dobro, nećemo uzeti, brate. Da, TN, to je onaka baš dobro. Ali nešto! Piri piva! Piri piva! Bele, bele. Bip, bip! Može, može, može. Bip, bip. Ja ću takve čati. Ja to ne govorim, uopšte. 42. Nećemo se cenka, to mi ne odgovara, brate. Pa onda ide kod drugog Goldi! Kaže, neće se cenka, to mi ne odgovara. Ako neće, postoji buraz još jedno 20 standova na pijaci gdje ljudi prodaju patike. Neko će se cenkati, brate, jebi ga. Ja volim... Ča. Da dobijem popust, brate. Ajde, malo popusta, brate. Bravo. Ako nema popusta, Firehunt, ja bi samo pobegao da idemo. Jaba, pa šta? Bravo, tako je, za brata Simija, prava priča, brava priča. Za brata Simija, brate. Ljudi, naručite majice. Ajde, naručite majice, dobro. Prodao sam već 20. 15. Okej, okay, Goldi Sprda. Goldi Sprda, moj brand. Znači, piša po mom brandu. Zovu ću ga lično prijaviti. Znači, poslaću mu sudske troškove. Ne može on meni buraz, kao, prodao sam 20 majica, kaže. A ja moj brand od avgusta radim, trudim se ovo, ono. Ma jaba. Nema veze, ovo se, nema veze. Ovo mi se nije svidjelo. Još za reklame. Da. A probam, da. Ajmo. Nema veze, Goldi. Umjesto da je rekao, ljudi, sfvsbrand.com sajt, kupite majice. On zajebava. E, pa dobro, dobro, dobro. Dokle stream? Ljudi, do jedno ujutro stream danas. Znači, danas stream samo 4 sata, a sutra rokamo 10 sati, čisto da znate. Jan Kenza 07, hvala na follow. Kogod ne zaprati, njegovo ime iskače gore. Tako da kliknite ono zeleno dugme, piše vam follow. Znači, klikneš, možeš prvo da napriš akaunt. Okej, okay, Goldi probao patike, napokon. Lovo original. Pavli, hvala na follow. Original, evo, lik sprda, da li su original, pa ne mogu biti original za 2000 dinara, jebi ga. Aj, NS uzmi ti jedno ovako, aj ljubite, brat, bele, možda. Zapravo? A, bele se... Da imamo iste NS. Zapravo mu ljudi dobro stoje patike, Goldiju, ti NR dobro stoji Goldiju, a? Učimo iste, da uzmemo, kontaš da... Imamo iste, a? Dobro mu stoji, brat. Pa, malo lepši. Na, sviđa mi se te, hej. Dobro, ako heću. Šta je ovo ceo klip kupuje patike, jel? Kaže, si siguran da će biti sutra 10 sati streama? Alo, Burazeru, pre dva dana sam uradio 24 sata live stream. I uspeo sam. Tako da, bit će sutra 10 sati live stream. Opustite se ili nas posetite. Ljudi, kupili smo nove patike. Pipiva! Pipiva! 41. Pipiva, pipiva! A gdje ti je to pivo, Goldi? Da, probaj. Pipiva, nema ništa! Kakve patike? Znaš kako se ja zovem? Okej, evo, kupujem malom Burazoru patike. Dobro, dobro. Dobro. Da, viš kako si skonto? Kakve patike ti sviđa? Bilo koje. Samo bilo koje. Kaj god dođe. Stvarno, znači ti si skroman dečko. Da. To se cijeni kad je neko skroman dečko. Bilo koje. To se cijeni kad je neko skroman dečko. Dobro, dobro. Koje koga ti hoćeš? Da. Pa ajde, brate, šta znam. Ćemo iste patike da furamo ti ja. A, gledajte, Goldi, pustio si siće. Pogled, Goldi, pustio si siće, bato, a? Ma jaba, kao ide trenira nešto u teretanu. Ma ne, od njega leba. I mi pratiš kanal? Udri ti follow, braćo. Ja pratim, uvek. Koji ti je moj omiljeni video? Onaj kad si slim... Rođendan? Da. Rođendan, da. Kad si na boru, kad si stego za vrat. A, Marka Bojkovića, da. On mi je najbolji. Pa kakav Marko Bojković? Čekaj, ovo snima klip 20 sata kao Simi ili Goldenito 20 sata. Jebote led. Da, top. Znači to je na Simi kanalu s Markom Bojkovićem. Hoćemo iste patike? Može. No, malo. Koji broj nosiš? 31. Znači kupaj ovom malom Burazeru patike. To je respekt, nema šta. Ča. Ukupno za 5k, 3 para. 3 para patike za 5000 dinara. Evo, dobro su Simi, brati. Ma gdje su dobro? Pa me patike. Da. A iskreno, stvarno, neću da pljujem, stvarno, ništa. Volim kupovati stvari sa pijace, ali patike sa pijace uglavnom budu jako loše. Znači, moram biti surovo iskren i realan. Dosta sam puta kupovao patike sa pijace i uglavnom jednom, brate, jednom ono, idem s njima tipa do grada ili to ovo ono i osjećam se
ko da idem na papučama. Znači, osjetim svaki onaj nizbrdicu kamena i to. Znači, sve osjetim, beton ceo. Tako da, iskreno, nisu mi patike neke na pijaci. Iskreno. Naravno, ima i dobrih, sigurno, ali one koje sam ja uzimo, kažem, za mene, nisu mi neke bile. Jedino to, ostale stvari s pijace mi je gotivo do jaja. Tipa majice i to, duksevi, dobro imaju na pijace, nema šta. Patike, uglavnom, su užas. Ništa, brate. Uglavnom, ne uvek. Okej, okay. Je li napokon kupio patike? Može peti. YouTube, evo, počne cenka se, cenka se. Inače, udarite follow, ljudi. Nikija, hvala na follow. Pivo! Kudri follow, dobija, dobija 1 euro. Nikola, 994, hvala na follow. Rasprodaja patika i... Da, patike za futbol, ne znam, i okej, okay, valjda na pijaci, a? Ajmo. Ove ostale. Dve patike, znači leva i desna za 2000. Ajmo. Gospodžo, rasprodaja patike. Ljudi, a zašto Goldenito nosi kačke i tjevot? Za vas besplatno. Šta se on sad ukurčio? Okej. Okay. Pa se čujemo. Steka, 5-4 kola na follow. Jebote, njima, Goldenito, ceo video oko patika se vrti. I to je to, da vidimo kako je. Zahvaljujući. A gledamo patika ako svoje naočare. Nešto ljudi, uskoro zovemo Bixi, posjetite nas. Jesu dobre. Jesu. Sad ćemo sva trojica da se snimimo kao gang. A ja nisam dobro s Bixi. Tako da, to je to. Evo ljudi, kupio mi je Simi patike. Pa nisam ja jebam. Svi smo tu u novim šunjalicama, okay. Kao da vidite, tako da to je... Gle, ovaj kako je čučno. Ko da će da Kenja jebam. Ljudi, ovo je moj omiljeni štan, zato što vaš brat Simi vole kad je nešto jeftino. Znači, ovde je sve za sto, tako da ajmo ljudi malo da... Pa svi vole kad je sve jeftino. Znači, čemu to, brate? Jao, Goldi. Goldi me zajebao u me klipu mnogo. Sad ću ja njega počet prozivati, ili ne, a? Znači, vaš brat Simi kad vidi nešto jeftino, ovo je lutka. Uuuu, nema mi ovo lutku, ne ova lutka, beži bre, ovo je skoro ora nekog. Pu, bježi, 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 nemoj mi ovo pokazat, bježi, ovo je ljudi, ovo je neko, ne znam, demo neki, Mustang. Izvinite, koliko košta? O, ne bi kupio nikad. Su mi dobri ti NR-i, original ljudi. Original. Tako čovjek rekao, ja verujem ljudima da to je to. Pi piva! What the fuck? Lik tapši i govori pi piva. To nikad nisam radio. Nikad nisam radio ovo pi piva. Pi piva! Tako možeš se izdereš malo jebote. Ljudi, inače, udarite zeleno dugme follow. Puno mi znači, nemate pojma koliko želim da dođem danas do 26.000 pratilaca. Za danas 4 sata streama, sutra od 10 sati. Idemo dalje. Čaša. Sve je 1 dolar, tako da. Šta imamo još za 1 dolar? Uvijek za internet, ljudi. Uskoro streamujem. Kaže, li te bole uši od AirPodsa? Ne, brat. Kad dođemo kući? Iskreno, iskreno ne. Možda budem zvao Goldija u stream. Ljudi, ali hoćete Goldija da zovemo? Je, zvolite, zvolite. Gospodine! 600 dinara, 500 dinara. Gospodine, sve za 100. Sve za 100. Da, bit će za dve nedelje. Bit će za dve nedelje, sve za 100. Kako je glupu foru bacio deda. Kaže, da, bit će za dve nedelje. Lol. Ne, 500 dinara, gospodin, za vas. Če, ja sam mislio sve je po 1 dolar. Nije? Nema. U, šta je ovo jebot? Ovo liči na Goldenita, brate. Treba je ovo da kupi. Treba je ovu lutku kupiti Goldi. Gle, ovo liči na njega, samo što jebi ga crna kosa. Ali to je taj vibe, brate. To je taj vibe. Mitro, brat, viga. Ljudi, ne sviđu se ovaj štan. Pi piva! Ne, zato što nije sve po 1 euro, nego ti je ovaj fazan. Pi pip! Posjetite nas! I ljudi, znači, nije zato što nije sve po 1 dolar, nego nije moj fazon. Mislim, ja volim da uštedim, ali nije moj fazon kad košta više od 1 dolar, tako. I kad kaže nije moj fazon, mora ovdje da se vata. Nije moj fazon, znači, za glavu. Da, idemo dalje. Ali dobro, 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 ide za sad Goldi, a? Nekako, malo, malo me imitira, a? Edi 08, hvala puno na follow. Mislim, zapravo Goldi mene imitira već koliko, već 2-3 godine, tako da ovaj video ništa nije novo. Realno, Goldi je samo ovim klipom priznao da me imitira već 2-3 godine. Hvala ljudi, malo da ga ja malo prckam, a? Pa jebi go, mene prca već 6 minuta u klipu me zajebava, kako sam prodao 20 majice samo. Ljudi, kupite majice, simi sfvsbrand.com, kupite majice, brate. Znaš, da malo ono, baš, podignemo malo to. Malo, Mato Kinez, Knez, hvala puno na follow. Bip. Pip! Sad ćemo kupit nešto da popijemo, valjda će biti neki poput za brata Simije. Dobar dan! Dobar dan! Šta ćeš ti? On snima ceo klip na pijaci! Može tri vode. Tri vode. Koliko je to? Tri vode! Ja nikad ne uzimam vodu. Dobro, ovdje na pijaci iz ovog, ovaj brata što prodaje ovako, pa dobro, uzim vodu da... Ali treba je pivo, brate, realno pi piva, bato.
Pipiva! Fatih Babo, hvala puno vam follow. Ljudi, udarite zeleno dugme, follow puno mi znači. Hoće biti horora? Upravo ga gledamo. 240 dinara. Može neki popust. Popust. Može neki popust. To je sa popustom. Ja snimam, dajem vam reklamu. To. Evo, 300. 300. Hvala lepo, tamo ja da popiju jednu vodicu. Tako je, tako je. Brat sin je uvek hoće popust, ali ne, ne može. Nema džabe, ni kod babe. Žedneo sam topove na pijaci, ljudi, tu su zmajevi. Brat sin mi hoće uvek popusti, je benga ja. Posjetite nas. Često volim da kupim neki iPhone nešto, tako da posjetite nas. Sad ćemo kupiti. Okej, okay, ajde vidimo. U dobrom stanju, ispravno, da mogu sada koristiti. Neki touchscreen. Inače, otišao je kod najnervoznijeg dede sa pijace. Ovaj deda je najnervozniji čovjek na pijaci. Ne znam što je kod njega otišao da kupuje. Treba otići kod Ace Lukasa, brate. Ovo je, pa ovaj čovjek kad vidi kameru, on mrzi na YouTube i to sve. Udarite ljudi follow, inače, zeleno dugme. Pravi. Kaže, nije kod Ace Lukasa, bio je kod Ace Lukasa. Sad ćemo da imamo, sad ćemo da imamo. Jel može sada se upali? Može, ali to nemaš nešto različno da ide. Sad će ga hejta 100% ovaj deda. Isključi to. Isključi to, isključi to. Sam rekao, ljudi moji. Čovjek jednostavno ne voli kameru. Ovo je čovjek, znači, najnervozniji majkim. Ja sam mu više puta objasnio. Rekao, gospodine, to snima, kao ono, rekao, isjećemo vas, nije problem. On tera u kurac mene svaki put kad me vidi. Mametan čovjek. Bojim da ja neću na TikTok. Neću na TikTok, TikTok. Je tako bilo? Što nećeš na TikTok, jebote, deda? Boji se hate komentara, verovatno, deda, pa neće na... Nije fotogeničan, jebi ga. Dina, 1928, hvala puno follow. Ljudi, zeleno dugme follow, puno mi znači, kliknite još 128, ajmo, braćo moje. Ako dođemo do 26.000 dok pogledamo klip, ide o megle. Znači, neće biti CS, evo, kune vam se. Ako, do kraja klipa, znači, kad pogledamo, ako dođemo do 26.000, ide o megle sat vremena. Evo, svega mi. Mihajlo, 2014, hvala follow. Ako ne dođemo jebi ga, onda će biti CS verovatno. Ili će možda film, vidjet ćemo. Nebitno, nastavljamo klip da gledamo kickstreamove i svi mi posjetite nas. On se kune. Otkud ja znam, ja nisam vam sada. Ne bi sam ja rekao. Ljudi, neki ljudi na pijaci neće da se snime, ali nema veze, posjetite nas. Treba otići kod ovog burazera, pogledaj ovog burazera. Otkud ja znam, pogledaj ovog burazera. Ne bi sam ja rekao. Ljudi, neki ljudi na... Kod ovog burazera treba da ode, brate, da kupi telefone. Gle, burazera, on se drži za ovaj mikrotalasno. Gle, ovo, kakav god. Pijaci neće da se snime, ali nema veze, posjetite nas. On se drži. Što nikako? Dupe me boli, bre, 6 sati sedim ovdje kod drugi. Hoćete kupiti ga boli. Pa što ne legne, deda, što ne legneš ovdje na tepihe, malo se isprži jeboga led. Kaže, dupe ga boli. Vidjet ćemo, sutra ljudi 10 sati streama, pa će sutra biti sigurno filmova, danas ne znam. Kaže, Simi, jebem te u bolju. Čemu poljubac, on flertuje. Hoćete da kupimo nešto da... Šta je rekao upravo Goldi, nešto flertovanje sa dedom, stani. What the fuck? Rebra, neko slomit će ti rebra. Hoćete kupimo neku podlogu dole, ne... Čemu poljubac? Aha, evo ga, ljubi u kameru. Hoćete da kupimo nešto da... Sedi, wow. Da bude bolje. Ja bih da kupim neki telefon. Da pravimo show sad. Pa ja bih da pravimo show sad, da. Ti bih da se slikaš sad. Ja bih da se slikam s vama, da. Ovaj ljudi su nešto nervozni. Deda, baca neke glupe fore. Ti nervozni, bre, gladni, umorni, koji ti kore. Za gospodina Pljeskavica idemo. Može, šta gladan, umoran? Čovjek sedi i chila, brate, nema ni hajpa. Al dobro, jel mu otišao da kupi pljeskavicu Goldi? Pljeskavica jedna. Pljeskavica jedna. Njemu? Ne, taman. Otišao da kupi. Evo ga, bok pijace! Evo ga, bok pijace! Ma njega sam čekao! Iron Maiden, Aca Lukas, Iron Maiden, Aca Lukas, legenda. Znači čovjek s pijace, 100%. Kaže, evo ga, brati s tarifera. Ljudi, ja moram Aci Lukas iz pijace predložiti da bude, da glumi u nekom horror filmu. Ali to nije uopšte ništa, razumijete što ću da kažem. Ništa, ne mrzim ga ja i to, razumijete, nemam ništa protiv njega. Ali realno bi Aca Lukas pokidao u horror filmu. Posjetio bi nas, sigurno. Tamo, doći ćemo kasnije. Ajde, ti si moj brat. Ajde. Ljudi, moj drugar, Aca Lukas. Moj drugar. Okej. Ja sam Simi, nisam Bog. Mene si naš, moj sin. Znaš, žena, respekt. Evo
Znaš, ono, respekt. Zna i neko i Goldija jebote. Bili smo, da, bili smo. Mi volimo da je. Inače, ljudi, pljeskvice na pijaci, najjača stvar. Majke mi moje. Znači, pljeke sa pijace imaju taj žar i ukus i nešto to. Majke mi, stvarno najjača stvar. Brate! Ćao, bato. Dobar. Ovdje ću ti. Dobro. Okej, okay, Goldi, gle, fanove što ima. Malo ljudi, sprdamo se. Ja sam jednom naručio. Mani mene. Što, gospođe, ne volite da se snimate? Ali ljudi, ja mislim, stvarno ne želim da vređam niti neko da pomisli da imam nešto protiv Goldinita, ali ja do sad, evo, 9 minuta klipa, ja do sad uopšte nisam video da nešto glumi mene. Zapravo on isto se ponaša tako. Znači, razumete što ću da kažem, ono, normalno je skroz ovo gledati. Ako je Simi kanal u pitanju, može onda. Znači, da nije ovaj naslov klipa, da je tipa neki drugi idem na pijacu, ovo, ono, da ne piše Simi i to, ja bi, razumete, isto mi je skroz. Alaham. I onda... Moram malo hejta, malo. Ovi mene isto, malo ja njega. Ne vidim razliku. Jeli smo pljeskavice podrigivali. Govori pred ženom, jeli smo pljeskavice podrigivali. Juče. To ja ne gorim ja baš tako. Ja imam granice nekad. Inače, ljudi moji, zeleno dugme, follow, ljubi vas, brat, udarite svi, znate koliko mi znači. Zeleno dugme, napravite account 10 sekundi, kik, posjetite nas svim i svaki dan streamuj. Ja da uzmem još vode. Evo, kupio čoveku. Morat ćemo mi pojesti. Ja sam za vas kupio. Čemu? Pogledaj koliko je nervozan čovjek je, evo te. Rekao malo prije kao da je gladan, Goldi mu kupi pljeskavicu i limunadu i on umjesto bar da kaže hvala sinko, hvala ljubite tvoj brat, ovo ono, ipak ne jedem pljeskavicu, nešto za žaludac, ne jede mi se, šalio sam se, ovo ono. Čovjek ga skinu s kurca, evo te. Ono baš nije okej, okay, majke mi moje. Anđela, hvala na srcu. Okej. Ljudi, hvala na followercima, ljubim vas, brat. Boš slomio ovaj deda, majke moje. Johnny 11, hvala na follow. A znate što sam teo reći, hoću da kupim neki telefon i to. Ali dobro, možda misli da ga zajeba Goldi. Možda kad vidi ovakvog dečka, stvarno, ono, jebi ga, šta da se radi. Trebamo pomoći ovakvom dečku, Goldi. Zezam se, ali ljudi mora malo, znači ono. Dobre, čovjek, ja sam možda malo pretjerao s hetom, dobre zapravo. A ko će pojesti ovu pljeskavicu? Gdje je pljeskavica, ko je pojao? Pa što nije Goldi snimio kako ide pljeskavicu ovo malo, znaš ka? Zove da prima poziv i koliko para? Pa ne, drugo. Čej. Kaže Anđela, pa haha, poster bende moje. Wow. Jebote, pa za YouTube kanal si mi. Pa znamo mi. Ne radim telefon. Dobro, znači, ceo klip mu je za sad na pijaci. Loše, dosad. Izvinite, pošto Šuškovac. Pošto, koliko? Pa što ti pibu? Ivo prič. Ivo prič. Ivo prič. Ivo prič. Ivo prič. Ivo Možeš za 700. Znači, Goldi ga je pitao, možeš za 700. On je rekao, baci mi 1000 darko, a prvo je bilo 1500. Znači, 100% će ga dati za 700. Nema potrebe da se daje crvena. Znači, vidim, ja to vidim odmah. Nemoj da... Ima priču. To je vrhunski dobar. Da, bi on i za 500 možda, tako da stari futogu je sajt. Ima priču. Malo je prljava, nema veze. Ljudi, kao što vidite, čak i moja veličina, znači stvarno je dobar Šuškovac, tako da... Gle, što je ušao Šuškovac, pa pogled ovo! Ovo je 4XL jebote lejt! Malo je ljudi zahladnilo, tako da... Gle, idemo! A, loše stoji jebote! Ko prodaje ovdje? Šta se desilo s Goldim jebote? Ma ne tepih, nego... Trotine! Ko kabanica ona mu stoji! Ono kiša, ono... Šta sad kupuje, jebem ga ja? Da, brate, si mi neki popust, molim vas, svaki dan kaže popust. Ne razumem. Ovoj trutine. Treba mi za malog cimija. Malog cimija. Za malog cimija? What the fuck? Znači ljudi, ja uskoro trebam da pravim decu, a? Za malog cimija. Realno bi trebao uskoro da probam da nađem neku devojku normalnu, da vidim šta kako i da ja tu odmah ne gledam tu puno, da ne izlazimo mi puno na dejtove, odmah ja to napunim, odmah dođe mali Simi i snima klipove sa mnom. To je bilo dobro. Šalim se malo. Šalim se, ljudi, malo.
Mislim iskreno da je još rano. Znači, ponašam se kao da imam 12 godina, tako da, ljudi, sačekajte bar malo da sazrim pa ću onda da pravim decu. Nemojte, rano je još iskreno. Cimi junior. Ja ću svoje dete nazvati Cimi ako bude muško, kod Duško. Idemo dalje, ljudi moji, tek 10 minuta klipa, iskreno, malo smara Goldi s ovom pijacom, brate. 10 minuta mi lik Blaine na pijaci, pa nije on Cimi da je toliko zanimljiv. Mihajlo Barabu, hvala puno na follow. Ljudi, još 116 followersa do nevjerovatne brojke od 26.000. Gle šta radi, budala. Gle budalu. Jebo ga trotinec, to nije uzeo bajs na struju ili tako nešto. Kad bi Simi uzeo ovaj trotinet, mislim, nemam ništa loše, ništa protiv trotineta, ali jebi ga, ovaj malo je loši, jebi ga. Ja ne volim nešto trotinete, tako da... Ovo je minus, zapravo uopšte ne volim trotinete. Mislim da nikad nisam ni kupio. I što nije pao, brate? Pravi Simi bi pao, brate. Bar fake, ali bi pao, mala zebancija. Najče, hvala na follow, hvala puno, još 110 followersa do 26.000. Kao što sam rekao, ako do kraja klipa dođemo do 26.000 followersa, ide sat vremena Omegla. Znači, ide sat vremena Omegla ako dođemo. Ljubim vas, brate. Eto, čuli ste. Sat vremena, sigurno. Ako ne, jebi. Molim vas. Možda 500. Hvala puno, Serovina. Ajde, ti rođen. 500 dinara. Evo ga, ljudi. 500 dinara. Onoj rupi, naći se. Šta sam ja? Naći se onoj rupi, pa odbaći ću sat. Naći se onoj rupi. Evo stikaj se. 500 sebi pokravimo. 500 dinara, trotinec! Danas punim 15 godina. Danas punim 15 godina. What the fuck? Jel voliš trotinete? Evo, brat, za tebe jedan trotinet. Okej, okej! Ljudi, lajkujte klip. Okej, bravo, bravo, pip piva! Pip piva! Onaj rupi! To je to, dobro trotinet, probaj ga. Kupili smo brat trotinet, pa probaj ga. A probaj ga jebat! Došao sam vrata. Evo gata Lukas. Ovako lik ide pijacom, znači ovako. Znači, znači čovjek ljudi moji, majke mi. Sad ćemo da imamo šta je Goldi sa njim pričao. Kupim nešto. I da li je kupio kod njega nešto? Ajde brate, ajde idemo da kupimo nešto. Kupujemo stvari ljudi koji brate. Koliko je Aci Lukasu lepo ovdje na pijaci, brate. On chilla, uživa. Šta ti je do lokomotive? Šta ti je ono, je li to... A čekaj, promijenio je štand Aca Lukac, ovo nije bio njegov štand, na drugom mjestu je bilo. Brate, znaš šta me interesuje, neki telefon, brate? Evo, brate, dođi. Ili ima iPhone neki. Da pali radi, da se javim na telefon. Sve ovde. Za posao mi treba za biznes. Opa! Kenzo Paris! Kenzo! Kenzo Paris, hvala ti puno na jednom subscriberu, ljubite, brat. Hvala od srca, brate, na 5 evra. Hvala puno. Kenzo, ljubi, brat. Nadam se da uživaš u streamu. Idemo dalje. Simi, gasi, neću smeti u WC. Ma jaba. Hoće biti, vidite, za brata Simi neki popust ponove. Oj, kako da ne, ovo je. To prepoznam mi se Simi. Koliko je, recimo, ovaj. Ovo mi je lep, Xiaomi. Ma šta popust, brat, ja posljednjih 5-6 puta kad sam uzimu kod Aca Lukasa na pijaci, odere me čovjek, još mu dam svaki put po 500.000 dinara bakšiša, tako da... Opa i Dino! Dino, jedan subscribe! Okej, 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 okej! Okej, okej, okej! Hvala puno Dino, brate, jedan subscribe! Kik streamovi, skoro svaki dan, 24 sata streamovi, tako da posjetite nas, ajmo dalje. Idemo da idemo, dalje će biti malo zanimljiviji klip, jevo. Smara više sa pijacom Goldi, iskreno. Karikatura! Karikatura! Okej, uzima Xiaomi. Može za 3000. Može. Hvala, brate. Loše, loše, loše. Goldi, trebao si kupiti iPhone neki, realno. Treba da kupi iPhone, zato što ja najviše volim iPhone da kupujem na pijaci. Ne volim da kupujem, nemam ništa protiv Xiaomi, ali više volim da kupujem iPhone na pijaci. One male, za 10-20 evra. Tako da... I ovo je isto loše. Jebi ga, karikatura, prozivamo. Tebe, brate, može. O, sve smo se odmah dogovorili. Koliko mu je dao, čekaj? Za koliko? Čekaj, brate, samo... Nisam čuo. Radi dobro. Za? Podrža baterija, dva dana. Za koliko mu je dao? 4 ljade! O, bato! Ovoj telefon 100% jedan da radi, skoro ni ne radi. Sjebane, 100%. Ovoj telefon... Mislim, ništa loše, Aca Lukas, ali 3K je puno za ovo, iskreno. Odroga je za... Znači... Bravo Aca Lukas za skem, bravo Aca Lukas. Nek je skamo. Šalim se malo, nemojte tako. Dino, hvala ti puno na još jednom subscriberu, hvala od srca. Dino, bukvalno, rekao mi svaki minut će da udara jedan subscribe. Tako da, Dino, hvala ti puno. Ako ne poliče, sada mrzite trajeti. Co?
Ništa, ja ću ga držati onda, razumijem. 3000 za ovaj telefon krš. Pale se već. A dobro, možda i dobro, aj nećemo da hejtom Acu, legendu. Vidimo se ponovo. Aca moj brat. Uvijek dođem, ljudi uvijek nas ispoštuju. Ale, zaradi od Goldija. Ništa ljudi, kupili smo telefon. Kao što vidite, perfektno sve, znači... Okej, možda i u dobrom stanju. Hoći tebi nešto... Ko je ovaj, brati, gledaj ovog. Gle ga, gle ovog. Dobro radi telefon, znači zvaćemo sad Bixi na telefon, tako da... Bixi? Stvarno ću zvati Bixi u klipu, a? I piva, mogu da probam, mogu da probam za klipu. Ne seri, čovjek mu daje, gle, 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 gle. Samo daj gas. Kako se vozi? Ja moguće godi da si ga to pitao. Gle, budal. Kako, brate? Šta kako jebote? Pa kako se vozi motor na struju? Kako, kako daj gas, pa šta? A kamera... Čekaj, da li je do mene ili do Goldija, čekaj. Znači, pogledajte koliko je mutno, brate. Nije fokusirano, jebote. Udariti follow, braćo. Ajmo, još 113. Ko me zapravo dobije pozdrav, ajmo, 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 zelo dugme. Slabe kočnice, brate. Kako, loš kamerman, nije fokusirao. Čekaj, čekaj, da pojačamo malo kvalitet. Mislim, isti je kurac, ali evo ga, vidite da je isto. Isto, isto, kao što vidite, malo bolje. Mutno je nešto. Okej, okej, dobro vozi, Goldi, a? Gdje budalo? Gdje budalo? Dok se s tim košnicu. Pa vrati čoveku motor, jebote, led. On ukrao motor. Vidjet ćemo. Gle, on će ga ostaviti ovde. Čujemo si, saj kupujemo. Bravo i kasno. Dobro, evo ga čovek ovde. Gasnija si, brate, mnogo je dobar. Ali malo je nestabilan, ja nešto drhtim na njemu. Pa da, vidim. Udri si follow, ajmo, braćo. Okej, šta da kupimo? Zmaj, koliko je zmaj? Goldi! Koliko je zmaj par? Aj meni nešto, Goldi! Ljudi, kupili smo zmaja za 500. Daj meni nešto. Goldi! Isto, ljudi. Ala, vidi ga! Kako je lepa lutka! Nazvaćemo ga mali... Kako je lepa lutka! A meni nešto si mi. Ljudi, pogledajte kako stava. Koliko para? Da probam. A, respekt. Ljudi, evo, pošto smo završili vaš brat, si dobro. Smo novije ljudi sa Bembarom, znači vozim najnoviju M3-ku, tako da ljudi... Šta prič? Da vidite kako sam je lepo sredio, to vam još u klipu nisam otkrio. Dobro, opio, dobro. Da smo zajedno. Ali hetaš Goldija što te klepio, a? Šta je jedan Goldija što me klepio? Ajde, sad ćemo doći do tog dijela, polako, čekaj. Udarite ljudi zajedno dok me follow, ajmo. Znači, ako dođemo do kraja klipa, na 26.000 pratilaca, ide sat vremena u Megli. Iako nisam nešto, ovaj, energije, ne, pije energije i jedi krompiro! Udarite ljudi follow, ajmo. Smo gledali zajedno auta i kao što vidite, odlučio sam. Dobro. Uz ovu Bembaru bada. Sad ćete da vidite kako se auto čuje, tako da... Stari, ali dobra. Levo klano follow. Prešao malo na manuelca, ako me razumete, brat Simara, da osjetim, ali ćemo sada driftamo, Tokyo Drift, tako da... Brat Simara, nemoj mi to brat Simara, jebate. A zapravo ja sam manuelac vozio Q3, mi je bio manuelni. Ja volim manuelne auto, iskreno. Meni je tu do jaje. Zanimljivo ono, iskreno, nije mi uopšte dosadno. Brat Simara. To je to, idemo da pojedemo nešto, znači ja volim bure da jedemo uglavnom u 5 ujutro, sad je 1 popodne. Čuo sam da je Goldi ovdje u teretanje, tako da idemo kod brata Goldi. Čuo sam da je Goldi. Vidimo gdje. On me sprda, Goldi. Trenutno trenira. Okej, evo je teretana, Mega Gym. Brat Goldi u teretani, treba da bude ovdje negdje. Imam neko iznenađenje za brata Goldija, tako da idemo ljudi da ga nađemo. Ajde, ajde. Kao što vidite iza, pogledajte ga, tu je. Gdje brat Goldi? Ok, znači ovdje se desilo nešto što sam vidio kao nešto da se klipuje na TikToku, da sam ja teo da Goldija prebijem i to, sad ćemo da vidimo zajedno svi još jednom ovo, ajmo. Ovo je srećko. Znači, dono mi je srećku, si mi srećke, da li izvuku iz auta, nemam pojma ni ja, to je... To je dal drug moj izvuk iz auto, pa je ostala tu u kafiću, u Mega Gymu, nebitno skroz. Ovo si mi srećke, brate, izgrebana skroz, brate. Gleda ovo što on meni daje. Korišće, ne napravio sam moju sreću. Kako nisu skoršu kad jesu? Ja ga udari malo. Malo sam ga udario, znači malo sam ga. Ja sam ga, ljudi, samo pecno. Znači, gleda, ovo je Goldenito, evo, mojet. Goldenito mojet, zlatni. Ja sam ga ovako. Malo, ona, čisto, eto, ka. Pa jebote, šta pričaš?
I gledaj ovo, on mene baš ošibo lepo. Ošibo! Ja više nisu iskorišćeni. Šta maji? Kako nisu iskorišćeni kad jesu? Nisu mi se radiš. Ujevoj! Ja sam stariji od YouTuber, pi piva. Ljudi, inače imam izložene svoje majice. Prodao sam 14 majice ukupno. Eno vidite tamo. Jaba, jebi ga. Udari me jače goldi, brate. Da, ovo inače, kako se zove, Mega Gymu. Veliki potas za Mega Gym, znači stavili su ovaj moj kao gligavac, ovu karikaturu su stavili da ljudi, eto, mogu da dođu u teretanu, skeniraju, kupe majicu preko sajta, ono, lepa reklama, realno. Idemo dalje, ljudi moji. Kupuju se tako da, ljudi, znači, obje ojačo radi baš jak bench, kao što vidite, radi preko 100 kg, tako da. Da, ljudi, ovo je kosi bench, radio sam kosi bench, moram se pohvaliti, ja mislim da je to skroz okej. Okay. Nije nešto sad puno, ima dosta kompleksaša, sad će kompleksaši, Simi, to je smiješno ovo, ono, ali kosi bench sam radio 70 kila, nije loše, ono, 10 puta mogu, tako da nije loše, realno. To je to, ne znam da li da treniramo, došao sam samo da mu se javim, da ispuštujem, vreme da vaš brat jede, bure. Gabriel Sebalj, hvala ti puno, brate, na jednom subscribe-u. Hvala od srca, brate moj, hvala puno, brate. Živi zdrav bio, sve najbolje, 5 evra, hvala puno. Ljudi, inače, još 110 followers do 26.000. Ajde, brzo da dođemo to, bre, čovječe. Nastavljamo dalje klip, tek smo na pola, tek smo na pola, ljudi moji. To je moja omiljena stvar koju ja jedem svako. Znači, ide po burek, inače, sjebo se, brate, sjebo se. Trebao je, mislim, neću, znam da ćete me sad kao misliti, ja si mi ti hitaš Goldie i to. Ne hitam ja ništa Goldie, nego, brate, bolje da me ne prvo pitao kako da snimi klip. Znači, trebao je, brate, da ode u 5 ujutru sa njegovim kerom, kao, razumete, simulacija. Ja ne volim da jedem burek u, koliko je ovo, brate, 2-3 posle podne. Mislim, dobro, samo kažem, nije to ništa, on nije ništa pogrešio, nego, realno, bilo bi bolje za video. Ko će? Ljudi, ali vi jedete burek u 3 posle podne? Još po 30 stepeni jebote. Mislim, nije loše, ali bolje ujutru, brate. Dobar dan. Da imamo, koji ću uzeti? Ja volim sa sirom i mesom. Dobijem burek s mesom. Meso, dobro, dobro. Pekara klas. Pino, ne mogu srati. A dobro, zapravo, ono, najbolje ujutru da jesti, ali ono. Ujutru 5, ujutru 5, ne u 10. 10 je, ljudi, već kasno. Šans, šans. Ljudi, znači, braće, sam da vam snimi. Evo, da vidite kako sam parkirao moj automobil. Uskoro, ljudi, kuo sam se vraća sa servisa, ali morao sam ovako da stanem. I ovo nema smisla, kakav BMW, brat? Kakav BMW? Ajde da sam kupio BMW, a pa aj znaš kao da snimi. Ovo isto nema veze, s vezom Goldie. Dimitri, jebač, hvala puno na follow, hvala od srca. Idemo dalje, ljudi moji, idemo dalje. Tako da, to je bilo neophodno, vidite kakav... To bi bilo, na primjer, isto ko kad bi ja radio klip 24 sata kao Goldinito i umjesto... Dobra, aj neću sad da hejtam, teo sam nešto da ishejtam. Aleksa 51, hvala puno follow. Udarite samo zeleno dugme da radimo omegle, ljubi vas, brat. Burek. Okej, okay. Iskreno, ljudi, kako vam se čini burek? Pogledajte. Wi-Fi, a? Da vidimo kako jede. Kaže, alo mu smešno stoji kačketiju. Pa jebi ga, brate, zato što ga je baš onako navuku ko kondom jebote život. Napravio vakum, umjesto malo da ga ostavi, kačket se ne fura tako valjda, laj dobro, mislim. Dobro? Gle kako jede, ko ja? Kakav brat Goldie, Goldie je bratina. Isti riđi mi izgleda, majke. Ja sam, ljudi, rekao Goldiju, kad sam ga prvi put vidio sa kačketom tako kako ga je natako. Ja sam rekao, brate, znaš na koga me podsjećaš, ali nemoj da se naljutiš, molim te. Kaže, na koga, brate? Kaže, na seksija? Ja rekao, ma kakav seksi, brate? Kaže, ja kažem, na riđija. Rekao, isti, bre, preslikani ćali sin. Jeste da su posvađani sada, ali isti su, jebote. Inače, ljudi, još 107 followersa. Ajde, posjetite nas, kliknite za ono dugme follow. Ljubi vas, brate. Onako, dobro. Onako, dobro. Ode me dobro iskopirao, zapravo ja uvijek kenjam kad jedem nešto. Ka, može bolje ovo, ono. A kako on je, ja ovako ne jedem, brate. Treba je da mljacka, ja mljackam dok jedem, ali dobro. Ko se smeje ovo iza, jebote led? Pa to sam ja! Ja se smejam pored. Čujete ljudi, ovaj smeh jebote, on znači. Jebote, violina se smeje, brate, staj ovo. Dobro sam u konice. Kako bi sad pojao burek? Ljudi, ja sam shvatio da puno kenjam. Mislim, kenjam kao pričam. Nebuloze.
To sam ja sad skonto. Kao, bureku pet utrna, kao samo. Ma sada mi ga daš u 11 uveče, pojio bi tepsiju bre čovače, ne bi pito ni za jogurt. Ima pišu. Sviđa mi se ljudi. A jeste, ja jedem burek i gorim ima priču. Nisam polom biciklu da vozim, ja volim biciklom da odem do Hrvatske. Do Hrvatske volim biciklom. Koji god, Goldi, ovo je dobra fora. Ali treba je da vozi bajs u klipu. Znate koliko je? Treba je mene, Goldi, da pita za scenariju klipa i evo te. Znači, treba je biciklom da ide po burek. Realno, bilo bi bolja fora. Ali dobro, ajde, idemo dalje, idemo dalje. Malo više od pola horora. Bureka, vi znate da... Ja obožavam burek, to mi je omiljeno. Malo mi je nespano. U vremenu... Nije mi omiljena, sarma mi je omiljena hrana, ali obožavam i burek. Ma, to ću ja da grebem srećke, mislim. Znate srećke. Da vaš brat uvek okay. dobije neke dobitke, okay. na primer... Dugo nisam grebao srećke, ali dobro je fora. Ja sam ljudi stvarno preobožavao srećke, znači samo mi srećke bile u glavi. Ti mi se... Kaže, Goldi u glava ko lubenica. Pa ono, od 20 kila da. Šans, malo, ajde, nemojte tako. Dobre, Goldi. Nego mu stvarno malo smešno stoji kačket, ali okej. Okay. Možda treba malo vremena da se naviknemo, a? Nara, tako da, to je baš profitabilno. Da vidimo da li ima. Izvinite! Jesi gledao horor ili da? Imate srećke? Nemate srećke? Srećke. A gde to mogu da kupim? A gde to mogu da kupim? Bom, bom, bom. On se zateže radnici, ste videli? A gde to mogu da kupim, a? Vidje mi se zbog nugata, veliki okay. pogled za nugata. Morao sam ovde da parkiram Bembaru ovako. Znači, ajmo da nađemo ovde, moram ljudi dokušam sreću. Volim da se vremenu, da mi godi paca ruča. Popio sam puno vode, šora mi se. Može tri srećke. Može tri srećke od 200. 5 € dajemo na srećke. Može tri različite. Ovdje mi često... Ja, kako mi je bilo lepo kad sam radio u trafici, majke mi moje. Znači, kad sam snimao ljudi, onaj klip 24 sata radim u trafici. Koliko je to dobar klip bio za mene, majke. Moram opet da smislim tako neku dobru ideju. A dobro, to sam ja ukrao od Goldije ideju. Da, to je od Goldije ideja zapravo. Tako da veliki pozdrav za Goldija, nećemo ga sad hejtati. To sam ukrao ideju, priznajem. I onda on mene mora da časti. Vidjeli ste to i u klipovima, Goldi me stalno časti. Ja po njega i ja njega isto ponekad. Tipa, sendvič nešto. Sendvič, ono. Gle što mi spraziva kao? Kao ja njega sendvič ovo, ono. Nema veze, ajde. Nema veze. Nema veze. Nek bude tako. Samo nek bude tako. Samo nek je Simi najveća stipsa i najveći šupak, nema veze. Može neću ovdje da pričam ništa. Može tri srećke od 200. Čujte šta je rekao? 5 € dajemo na srećke. Može tri različite. On nije lepo. Goldi mi često plaća ručak. Neka, nema veze. On mene mora da časti. Nek bude. Vidjeli ste to i u klipovima. Goldi me stalno časti. Ja po njega i ja njega isto ponekad. Tipa, sendvič nešto. Sendvič. Sendvič ga častim. Njemu je malo sendvič, a? Jebate. Mislim, to nije istina što on priča, on se sad ovdje zajeba. Dobro, ko nek veruje, šta je boli kurac. Sa parizerom. Sa parizerom, koji su kenjatar. Kaže, lepo rekao. Pa da, Miha, brate, ti zapravo znaš ovaj, uživo mene, baš si me ono upoznao do jaja, znaš ono, da, znači sve. Bravo, Miha, brate. Pozdrav za brata Goldija, hvala što me hrani. Hvala što me hrani. Nije ovo lepo, Goldi, što pričaš, brate. Znači, on mene ovdje ponižava, kontaš, ponižava me. Lukas 99, hvala na follow. Ljubljez! Da dobiješ premiju. Biće premija. Udari ti full, braćo! Taj ne dobija. Vreme, nervozan sam, ne znam da ću dobiti. Kao što sam i rekao, ljudi, auto mi je okay. ispred garaže okay. na servisu, tako da biće tu još neko vreme do tada. Šta je rekao, auto mi na servisu? Kako na servisu kad sam parkirao ispred teretane ovde? Ja se istinu govorim. Mislim, jebi ga, šta laže, brate? Vaš brat vozi Bembaru, moram ljudi pred ove ležeće čovječe da usporim, ako me razumete. Dobro, onda, dobro. Čeka moment kada je pričao sa Pixi. Ništa, ulazimo sad u kružni tok i u kružnom toku ćemo... Dobar BMW zapravo. Vidimo da sam naučio sa zadnje. Šta, driftovat će, ne seri? Okej. Okay. On je Goldi. On nije Goldi. On nije Goldi. Ovo je njegov drug, on nije Goldi. Vidi se da on nije Goldi. On nije Goldi, bot. Vidi, on nije Goldi. Nemoguće da on ovako dobro driftuje. Ljudi, je li Goldi ili nije? Čekaj, je li Goldi ili nije? Jebate.
Ako stvarno ovako dobro... Ne znam, ne ide mi uz Goldie da ovako dobro driftuje. Kao ovaj njegov drug, brate. To je verovatno vlasnik tog BMW-a, ali svaka čast za vlasnika BMW-a. Dobroga drifta, brate, a? Jurski, hvala puno na follow. Ljudi, još 108 neverovatnih followersa do brojke od 26.000. Udarite follow i posjetite nas. Ajmo, još 14 minuta videa. Idemo da vidimo do kraja reakciju, ajmo! Cerovina, brate, najmalo se uzbilje, nemoj tako da brezeš. Nemanja 09, hvala na follow. Okej, idemo dalje, idemo dalje. Oga, i ovo se napalio. Testosteron radi, gle ovo. Ovo je dečko uzo Kamagru za 120 dinara negde na trafici. Pa šta, driftuje pola sata, jeboga, napalio se lik. Sjebaće gume. Dosta bre čoveče, jebala te Kamagra za 120 dinara. Smiri se, jebote. Uzmi neku ženu pa si živi na njoj. Mislim, na simpatiju, na devojku svoju. Na to sam mislio, nisam mislio na ovako da nađem na ulici nešto. Dosta jebote se. Lik mi snima film Tokyo Drift, jebote. Nije moj fazon. Znači, ne verujem kako je dobro drift ispao zapravo. Znači, zapravo sam ga na levu pa vraćao. Kako laže, Goldie, jebim ga. Samo laže nešto. Kao, ja, kako sam ga levo, dobro sam ga zadriftao, dobro sam. Karikatura, kao. Ja sam na desno pa bacio ga na bok, brate, uz ručnu. Znači, brat je... Uz ručnu, ma, brat Simara kida. Pipiva! Ljudi, ajmo još 106 followersa, zadano dugme follow, posjeti dan, svi kliknite, puno mi znači. Ajmo, još 14 minuta reakcije. Naučio, brat Simara je naučio, zato što, opet kažem, Nugato me mnoge stvari naučio što se tiče bembare i hvala mu puno na tome, tako da, to je to ljudi, idemo da pijemo piva, a da ogrebemo grebalice. E da, probamo da grebemo srećke. Koga boli kurac za srećke? 7 miliona, brzi 1000, znači treba ovde da cepamo... Ljudi, ja mi se piša, ovo je nerealno. 100.000 i ogrebi svih 9 polja. Ništa. Druga. 200. Milion. Treća. Ništa. Poslednja. Prva srećka. 0 dinara. Idemo ljudi dalje. Znači, dobro. Treća je. Ulepšaj mi dan. Znači imamo cvet, zvezdu i euro. Ja idem da pišem. 5.000. Opet idem da pišem dok Goldie izgrebe srećke. Tu sam za 30 sekundi. Svako ovo nije nešto zanimljivo. Lajka i ovaj. Čoveče. Kako vaš brat? Svi mi nema sreće. Banka i riba i... Kišobra, ništa. Ništa ljudi. Svojili smo 0 dinara. Ekstra nam idu sretke za sad. Ispunim ti želju. 7 miliona dinara. Da vidimo ljudi što ovde treba. Ovo su obitni brojevi. 29, 28, 30, 24. Nagrade su 8400. A lašno sam sjebao sa novi BMW. Nema veze ljudi. Kupit ćemo novi. 27, 35, 36, 28, 28. Osvojili smo 500 dinara ljudi. Nije loše jebiti. 500 dinara. Ja sam srećke platio 600, tako da... Ko igra, taj gubi. To je to, ljudi. Evo, došao je brat malo na plažu, malo da chilla, znači mnogo lepo ovde u mom gradu, Novom Sadu. Došao sam iz Futoga, sad sam došao. Pošto smo pojeli u Futogu burek, šta se nije bilo u Futogu. Tako da, to je to, idemo lagano, pogledajte kako je dobro izgleda, brat. Plaže su pune, znači ima možda i neki devojaka, ono, trebao bi da zovem Goldie, pa kao malo zajedno. Okej, nestavljamo dalje. Jel nešto pričao što je bilo zanimljivo ili da vratimo, mislim ja sam bio na slušalicama u WC, ali malo mi trokiralo, nisam lepo čuo. Sve okej, okay, ajde idemo, masmara, ne vraće, psovo te, za Futog je pričao. Sim ima veliku kitu, piša 2 minuta. Ma nije, brate, nego sam, ma nije, ma nije ka. Popio sam puno vode, brate. Vraći ga, učite, stari sam njega. Osvojio je 500 njera, do jaja. 7 godina. E, si opro ruke, nisam. Pogledajte vi kako ovo dobro izgleda, znači pogledajte. Tropicana, bar, Tropicana. Da. Ja, brate, nikad nisam bio vamo na štrandu. Mislim da sam jednom u životu bio na štrandu, ali ih snima kao 24 sata kao Simi. Tako da, on nema veze sa mnom, ali dobro. No, idemo dalje, ljudi, udarite zeleno dugme, ajmo, još 110 followersa do 26.000. Pa dajte, ljudi, udarite, smilujte se malo, udarite taj follow. Kod je sad leto. Uskoro leto. Ljudi. Još malo kraj klipa, jedno čekam. Opućemo 5-6 piva, ja inače svaki dan... 5-6 piva! Svaki dan pije 5-6-7 piva, dnevno, daily, tako da... 5-6 piva. Život ode. Pogledajte kako je lepo. A jebi ga sad. Uzi kico, ovo, ono, tu je masa. Pa ne, popim baš 5-6, da, popim 1-2. Ništa, sešćemo dole. Sešćemo negde, braćo moja. Sam se sad malo jebi ga, usamljen sam. Volim ja tako nekad sam da šetam, da razmišljam o životu. Kaže, sam sam, usamljen sam. Volim ja tako. Pa Goldie, brate, bolje sam, šta je sramota biti sam? Pa okej, okay, otići nekad sam isto popiti ono piće neko, otići sam u pekaru pojesti burek. Šta je loše da ideš sam, brate?
Ne razumem. Kakvi su danas ljudi, u šta se sve pretvaraju, brate, bolje biti sad sam nego se danas se opekneš na svakog s kim se upoznaš, brate. Znači, ono baš je zajebano. Tako da, oni izvređu mene što sam ja, što ja tako nekako do klipovima idem sam. Žalim se, naravno, ovo je verovatno sve meme content, ali opet ima istine, realno. Šta je problem otići sam, jebote? Wow. Ja nervno se stavljam parfum. Udrajte ljudi follow! I da, zovemo Bixi na telefon, brate, ovdje. Zove Bixi, okej. Ovo mi se sviđa. Kaže live do 1. Da, ljudi, live danas do 1, a sutra 10 sati. Sutra 10 sati live streama, danas 4 sata live streama. Čisto da znate, ljubim vas, brat. Znači, danas kraći stream, još tačno 2 sata streamujemo. Nema veze, to je neka naša prošlost, ja nisam... Nemam ja šta to sad mogu da... To je naša neka prošlost za Bixi. Dobro, nešto, ispravit ćemo nešto, nadam se, Biljana i ja, šta mislim? Baš ovdje, baš ovom ovdje mjesto ljudima. Ali bukvalno ovdje nikada nisam bio ovdje na štrandu u Novom Sadu. Nije trebao tu da ide, nego je trebao tipa da ide u Mali Raj. Ima jedna kafana u Novom Sadu, Mali Raj se zove. Tu sam, sjećam se, jednom se baš dobro napio. Kad sam završio popravni iz matematike u avgustu, tu sam otišao u Mali Raj i ubio sam se. Ali dobro, jebi gajci. Idemo dalje. Nemo, šta ćeš Goldin radi kao Simi? Dođe leto. Ćao. Može pivo neko veliko to... Ali isto ga gleda ovaj. Čano. Ili imaš? Može, jedno veliko to čao. Gdje da stavimo? Hoćeš imati? Ne brini, bat. Znači, ljudi, vaš brat Simara hoće da vam kaže da... ću putovati u budućnosti sa Goldijem, snimat ćemo zajedno sa Goldijem. Sa Goldijem. Ja ljudi stvarno tako kažem, sa Goldijem ili ono mene sprda, ne razumijem. Inače, 108 followersa još, ajde udarite to zeleno dugme. Sad će da zove Bixi, da imamo šta će reći Bixi. Bude li nešto zajebo sa Bixi, znači, otpiće mu glava s ramena. Znate kako je ovo, kažem Goldijem. Šans. Tako da, pravit ćemo klipove, ovo je naš lepi Novi Sad. Njega najviše... Simi, ti svašta kažeš. Ajde ljudi, opustite se. Volimo, zašto je naša mjena grada. Hvala follow. Ja i Goldi imamo ovdje svuda da idemo. Imamo drugare u teretani, kamermane, društvo, izlaske, devojke. Što zovemo devojke, u par dva nemamo devojke, ali nema veze. Evo ga, brat, pogledajte, znači, trči, respekt. Sprda me za devojke, ja. Znači, tu uvek kažem. On me sprda za devojke, ja u koju god državu da odem kad snimam klip u stranu državu, ja uvek navatam neke ribe. I za snimanje i ovako da bleje. Tako da, ono, what the fuck. What the fuck, Goldi? Brat Simara kada... Nervira me. Iskreno kaže, ono, ljudi se rade, trude, razumete? I... Dobro. Prepune plaže, šta je ovo, brate, ko da sam došao u Sutomore? Kad sam išao... Sutomore. Gle ovo iza, brat, kako se sunča. Objasnio. Lik razmišlja o IT programiranju. Prošlo, pretošlo leto, kad je ono bilo. Evo ga, ljudi, brat, kao što vidite, donosi... Okej, evo ga, pivo! Jedno pivo, nije loše. Nije loš. Baš prijatelj. Da imate ako malo sočića. Da. Hvala ti puno, brate moji dobri. A, bizuno sad ovo jedno pivo, a ljudi moji. Mislim, nisam alkoholičan, samo kažem. Pizza za žice, popićemo 5 komada. Dobro je pivo. Sad ćemo zvati Biljanu, kaže ona za 15 minuta pere kosu. Šta ćeš da pereš kosu? Za koga se ti spremaš? Ljubomoran sam lik, ljudi. To je problem, razumete mi. Rekao da sam ljubomoran. Ja zapravo, ljudi, evo iskreno hoću reći u streamu, kad god sam imao devojku, nisam toksičan, nego opet ljubomoran sam jer ono, znači mi. Znači nisam ono toksičan ljubomoran u vezi, nego ono, ljubomoran sam jer volim tu osobu i znači mi. Znači ono, šta je loše biti ljubomoran u vezi? Moraš uvijek biti malo ljubomoran u vezi, ako ti ta osoba znači. A ne, oni parovi kao, mi smo dugo u vezi, 3 godine, on nije ljubomoran na mene, nisam ja na njega, nama je lepo. Boli, uopšte se ne volite. Zato ne volite se. Kraj. Moraš biti malo ljubomoran, jebi ga. Mislim, bar ja to mislim tako, ali sad možda i grešim. Ne znam. Idemo dalje, ljudi. Još 9 minuta klipa. Di je Ceca? Sad ćemo dovesti Cecu, čekajte. Dobro, ja mislim, ljudi, poručujem uskoro novo pivo. Brzo to meni ide, razumijete. Otporan sam. Popijem 7 komada, ništa mi ne bude. Ljubio se, brat Simar. Kako sad je ovo da je saopštim što imam? Brat Simara, vidite da imam temu. Tu su te najjači ljudi, ti anare, sa pijace. S ove strane nemaju znak, nema veze ljudi. Nikad došao u patikama na pesak. Nije bitno je da imamo patike, jel tako? Pivo sam popio. Izvini, brate, može još jedno pivo?
još jedno. Evo stiže ljudi pivo. Ala, radi brat, svaka mu čast. Još jedno pivo, ba. Ma jaba, Goldi će se napiti. Evo, zove Bixi. Gde si, Bixi? Zove Bixi. O, ti mi, otko ti? E, pa znam da se nismo dugo čuli, Biljana, i to. Ovaj, pa rekao da vidim šta radiš. Okej. Ja rekao, hoćeš da se pomirim. Pa, mislim, ne znam, razmišljao sam o cijeloj situaciji i to što smo se ti i ja posvađali, znaš. Da, da. I mislim da je to sve nekako glupo, da su to, ono, dečje igre. Znaš. Ne znam. Pa ti si to mene pokušao da izmanipulišeš, da bih se ja zaljubila u tebe. Ma ne znam ja, ali mi smo se lepo družili, znaš, meni je baš bilo super, ono, kad su pucali gromovi oko nas, kad smo Gold i ti i ja i Vovana bili. Znaš, ja, meni je bilo prelepo. I meni je bilo prelepo, mogli smo skoro da umremo, znaš, pucali gromovi okolo. Pucali gromovi. Pa, to ti je prava ljubav, žrtva. Iskreno, da, to je prava ljubav. Evo, teo sam da ti pokažem kako je lep Novi Sad, znaš, vidiš kako je prelepo, pogled, plaža. Ja, pa ono tvoje, samo luks. Vidiš, luksuzni Novi Sad, a ti živiš tamo u BG-u. Da, ma ne bi mogla da prepoznam da li je Ibiza ili Novi Sad, baš je dobro. Da, verujem. Evo, stižu mi čak i Novi. Da, verujem. Goldi sa svojim odgovorima, znači. O, pivo nećeš verovati, znaš. Hvala, hvala. Uživamo ovde, znaš. Nego, teo sam ti reći... A Big si natarao da mi koliko... Faca je sve vreme ovako stegnuta. Ovako, Big si. U fritezi je Big si trenutno, kao što vidite. Znači, nema emocije. Uvek ista faca, gle ovo. Možda doći nekad za Novi Sad malo da popričamo i to. Da se družimo kao nekada. Okej. Okay. Mislim da bi to i ljudi. Ajde, nemoj da zoveš Goldenita, molim te. Da ne zovem da je te muvao taj majmun? Kažem klasika, ja se svima sviđam. Da, znači, muvao te Goldenita, ubiću ga ja. Šta radi Vanja? To moraš da, da pitaš Goldenita, možda okay. Ozna. Are... Beograđani, a? Šta je Beograđani, bre? Udarite follow, ljudi. Eko je meni Goldenita da Vavana sad ima dečka, kao glupo mu je, uopšte da se druži, mislim da se čuje s njom nekako. Pa, ne znam šta bi ti rekao, a ovo ću doći za Novi Sad, obećavaš mi? Treba je Goldi da baci sad foru neku kao... Ma treba Vavana opet da mi da auto malo da je spičim negde ovo ono malo još to da popravimo. Treba je malo da baci fora, ali dobro? O, slom razgovor, šta oni pričaju, čemu pričaju? Ne, ne obećavam. Ljubi, vidi ovo. Šta? Ma šta mi pokazuješ lajk? Like? Okej, okay. Voliš me. Srce šalje. Znaš ono... Ne, ne. Palo sam... Ali nisu mi neki nokti od Bixi, iskreno. Nisu mi neki naj... O, plava i roze. Ne sklapa se ovaj breskvice. Breskvice! Bixi bre. Ne, može ići plavo i roze. Razočaran. Ne znam, malo sam razočaran u sve, znaš. Pa bi... Druga! Ti mene ne slušaš, malo sam razočaran u sve, pa... Toliko je zanimljivo Goldenito da Bixi pravi neka srca tu. Ne sluša Goldenita. Čemu Bixi to? Čemu? Pa slušaj Goldija. To je s mene. Ovo je horor, ljudi. Udarite follow. Pa sam hteo da pričamo, da dođeš. Da bi došla? Da. Pa ne bih iskala. Baš sam se razočarala. Dobro, seri. Uživaj, čao. Ajde, ljudi, ne verujem, znači, hladno je Biljana, bukvalno me... Kao ipak neće da dođe, a? Potrebalo je da dođe, jebem ti led. Iskulirala, znači, ne verujem, ljudi, braci. Malo da Goldi bude srećan, bre, čoveč. Je mnogo razočaran sad u ovo i... Ne znam iskreno, ne znam šta bi vam rekao. Po, šta bi rekao, popiju još tri piva u to ime. Ajde, popiju još tri ima. I je piva. Bitno da ne stiglo tu pivo. Pa sad šta da radimo? Ajde, eks, ajde, eks! Šta je tu? Popit ću sad 7 piva iz tuge. Znači, ljudi, ladno. Biljana sa bratom Simijem neće da se pomiri. A vaš brat Simara, znate da sam od uvek bio fair i korektan prema svima. Videli ste i na pijaci. I prema fanovima. Ja ispuštujem, ja se slikam s vama. Ja nisam otrčao od vas. Ja se slikam s vama, ja nisam otrčao od vas. Šta pričaš, Goldenito? Jebate život. Živeli, kod puklo da puklo. Može gledati račun, koliko je ovo? Da pika na 336, 66. Evo. Ma kakav račun, pa zar nije rekao si mi pije 7 piva? Šta je popio 2, bre, čoveče? Pa treba je onda 7 da popije, lol. Vi bih hvala puno na follow. Ljudi, udarite follow, braćo. Još malo gledamo reakciju Goldijeg klipa, ćemo da imamo verovatno CS ideja, možda i horror, a možda i omi. Vidjet ćemo nešto od to 3. Ja odlučujem danas, a sutra vi odlučujete. Posjetite nas. Za brata, 1000, brate, nije... Nemo, šta će raditi još 5 minuta, a? Iskreno, nije lako. Nije lako, ali je lepo. Hala Madrid! Pa kako neće biti lepo? Da, nije teško, iskreno, kad je ovako... Mislim, lakše padne posao. Lakše padne posao. Da. Nije sve ovo. Mora biti, jer skolaži sve. Tako je. Da ne, spadam, uživajte, ej. Takođe. Legenda,
Gotivac je ovaj lik sa kačketom, ovo što radi vamo. Baš je gotivac, volim takve, kako se zove, konobare. Znači, koji su lagani, ono, gotivci, baci neku foricu, ovo, ono, i teraj dalje. Ešte, ljudi, idemo polako. Viska Barca, Viska Barca. Ua, ua, okej, okej. Sad ću napriti pometnju u četu. Ua, Barca, ua. Da voze biciklo, tako da, malo se mi usporimo ovdje da ga reli. I'm joking, I'm joking, I respect Barca, I'm joking, I respect Barca, but I love only Real Madrid, I love you. Barca, nothing love, not emotion, emotional for Barcelona, sorry. Puta, Madrid, okej! Okay. Posle tri piva, ja mislim da će ovako da slupi. Okej, okay, gledaj Goldija! Da padnem. Pa zapravo nikad nisam, ovo sam vozio, ovaj Bajanger na 4 točka, sam vozio pre fazon 20 godina, ono kad sam imao 5 godina, nemam pojma, ono, kao dete, tako da treba da uzmem pa je sjepate na pijaci, pop, ono. Nemo, ovaj klip zapravo nema ni veze sa mnom, ja ne znam šta radi ovom klipu. Šalim se, nije loš tog klip, ajde, nećemo da hejtamo, ljubi vas, brat, ja sam malo ljudi, ja sam nekad previše hejter, ali nemojte da mislite da sam takav čovjek. Prej sobo, hvala puno na follow, hvala srcu. Ovako izgledamo. Ajmo dimo, još 5 minuta klipa. Pojedem jedan burek, popijem 4 piva, pa i jedan biciklisti da prođe, šalim se. Mogu 50 sat. Dobro, au, kakav kontent. Ljudi, Goldi neće da radi noge u teretani. Imam mnogo tanke noge, zato ja imam jake. Evo prič. Umari se ovo, beži me. Svetko. Malo sam se umorio. Udari ti polo, braću. Malo da odmorimo. Zavrano dugme, još 97. Gledaj, braću, što treniraju. Iskreno, ja kontam ljudi da se bacim uskoro na street workout. Mislim iskreno. Zato što sad je došlo lepše vrijeme, sunce, bolje na ulici trenirati, brate, i ovako novim spravama. Nekako bolji vibe nego u teretani. Kontam narednih mjesec dana street workout da kidam, pa da im da ću se više napucati. Nekako mislim da je bolje, a? Realno, bolje su ljudi, ja mislim, napucaju preko street workout. Street workout. Pre-workout. Jesi me prepoznao, brate? Znaš koji sam ja youtuber? Da. Simi. Ništa nije. Hoćemo da bacimo sliku. Igraš futbol? Da. Ja isto volim, moj omiljeni futbaler je Ronaldo. Ja najviše volim Ronaldo, znaš. Možemo zajedno da igramo futbol ako hoćeš. Kad? Možemo sad. Okej, okej. Ajde, idemo, kako će sad Goldi da igram futbol? Tome, tome. Pivac nije našao. Tome mnogo zanima sad. Ja nisam golman, Goldi. Ne volim ja da branim. Imamo malo da vraćam futbal i to je nešto što vaš brat svi mi voli. Imao sam povredu noge, ja sam trebao da trenim, ja sam trebao da budem pike, ali... Ne trebao sam da budem pike, lol. Nisam uspeo ništa, ljudi moji, jebi ga. Čale, nije u para. Braniš? Okej, okay, ajde vidimo kako Goldi šutira. Levom, to je s desnom. Dobro je, dobro je, dobro je. Sve o svemu. Dobre, šta vam da vam kaže? Dobre Goldi futbaler. Uživam malo dan, ovako izgleda jedan prosječan moj dan. I to je to što da vam kažem. Si naigrao fudbala? Da. Respekt za brat. Ajmo. Ajmo su četvr. Pa dobro, sad ćemo ići četvr. U, čekaj, čekaj, čekaj da vidim Goldi u frizuru. Stani. Respekt za brat. Stani, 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 stani. Ajmo su četvr. Pa dobro, sad ćemo ići četvr. Stujemo sad. Dobro. Šta ima ispod Goldi, jebo? Stolica. Se opar, bojdu šta? Ali idemo, brat. Idemo je na 38, 39, idemo na 40. Šta radi? Braci, Mera malo se umorio, ali ovo je današnji kardio. Goldi je bio u teretani, je radio bench. On zna samo bench da radi. Ja malo radim noge, ljudi. Vraćamo bajs i čujemo se. Dragi moji. Kaže, jel mi zna neko reč, jel si mi više ne kocka nikako? Kockam, brate, kockam, sutra se vraćam, streamujemo kocke, sutra. Radim kocku, neko se puno dao na kiku, sutra gandom stream na čemu to kanalu, biće sutra. Ljudi, sad kad smo stigli u stan, znači, brat Cimara je htio da vam pokaže. Ala smara sa brat Cimara, jebo ga brat Cimara više. Brat Cimara, brat Cimara, brat Cimara. Aj, evo ti. Ili ne kocku, ljudi, a? Pola sata na gandomu, čemu to kanal, kocka ili ne? Gandom spozoriš, on reaguje na Goldinite. Kaže, telefon, znači, kao što vidite, telefon je za 3000 dinara potpuno ispravan, radimo čak i kamera. Znači, bukvalno na ovom najjačem telefonu piše otprilike koliko imate godina, znači piše da imam 25 godina, sad piše 30. Zapravo, gotiva telefon neki, a? Sve na ruskom, ali brate, dobar telefon, bacimo fotku. Gde je Aca?
Gde je Aca Lukas nabavio ovaj telefon? Gde je nabavio ovaj ruski telefon Aca Lukas? Je li išao na pijacu u Rusiju pa ga tamo kupio, a? Ajde, vidit ćemo. Kaže Bigle, šta Bigle? Dobro ljudi, dobro kockala, kockala, da, kockala. Nema šta, kockala. A vi hoćete, pitali su ljudi hoće kocku? Goldi ga smorio, evo sad ćemo da imamo još klip, 3 minuta. Klip, ljudi sa pijace zato što uvek prodaju nešto što je kvalitetno. Brat Cimara, brat Cimara! Došao u kući. Glupu stvar koju smo moj drug Goldi i ja radili kad smo pravili live stream je da smo skakali bombu sebi na noge. Znači, poenta i suština izazova je da sebi polomimo kolena, tako da. Ljubi vas, brat, pij piva, okej? Okay. Poenta je, ljudi, da skočite sebi na kolena. Nemojte zamjeriti, nisam ti bombo radio. Ne. Uopšte se bomba ne radi tako. Uopšte se bomba ne radi tako, brate. Ne radi se tako, brate. Bomba, znate kako se bomba radi, čekaj da vidimo. Ali idemo sad na omegre. Ne na kolena, ne na kolena. Ne znam, onakle meni tako glup izazov, ali ne govaro sam i Goldi, ja isto dovam i kolena za lajkove, tako da. Šta? Šta u? Pa ne radi se tako, Goldi! Bomba jebote, lik radi bombu na kolinima. Zapravo je Goldi izmislio novi skok. To je dobro. Če da vidimo? Ajko je, tako da. Kakav konj, če da vidim? Šans je, Goldi, moj brat. Fake. Ali. I sada prelazimo u streaming fazu. Ali, joj. I sada, ljudi, sve okej, okay, znači ljubi vas, brat. Pošla je Bixi, bila malo. Koštos, hvala puno na follow. Ljudi, udarite follow, još 90 followersa. Idemo dalje. Okej, okay, radi Omegle. Ne seri, ubacio klip. Omegle, još 2 minuta. Ajde, isprtimo i to da imamo. Todor, 10, hvala na follow. Znaš, od sad smo streameri. Pi piva, bato, pi piva, evo ga. Like... Šta je ovaj Goldi snimio? Dobar klip, ljudi, a? Ti stream. Ponavljam, lajkujte stream. Šta radi on? Da, na YouTube je bilo ono, znači svaka peta reč. Ljudi, like to stream, znači ljudi, ajmo 10.000 lajka, ljubi vas, brat, ajmo, ljudi, like to stream, ljubi vas, brat, pijem pivo next, ajmo, like to stream. Oj, čelavi. Gde si? Ta jebo te, ljudi, nema sad devojaka, like to stream. Nemam piva, ljudi, jebo. Bez briga. Nemam piva, jebate. I to, ovo je sve dobro izimitirao, Goldi, ovo je sve dobro. I ljudi, dobra i rakija, znači, brat Cimara pije rakiju, ljudi, bez brige. Pa kad sam ja pio rakiju? Ja baš nisam ja ovaj fanboy rakije. To ne znam, meni je yellow flag rakija. Ja nešto ne gotim rakiju. Jedino medovača i dunja mi je okej. Okay. Ovo ostalo, ja stvarno ne mogu da podnesem rakiju. Neko ko me boli, ja mogu to, ježim se, ne bude mi dobro. Pivo samo, bat, samo pi piva. Šljiva, jedino ako je dobra šljiva, znaš kao. Uvijek je alkohol tu kod mene. Fanboy! Vidi. Gde ste? Šta? Ujebote. Pravite. Goldi ušte ufura. Pop sa 12 godina. I Goldenito! Ja sam Simi! Goldenito! Simito! I dobar ti video onaj što si 24 sata. Šta sam 24 sata? Pa najčito se preživljavamo od 24 sata u zemlji. Uuuu, to mi je danas već neko rekao. Gledate čak moj weekend. Respekt, stariji čovjek. Da. Pa gledaju i stariji ljudi klipove, logično. Evo vidi! Gledaj i stariji ljudi klipove, logično. Vi rakije, pa to! Ti je subscribe-ovan. Vreme je da vi puknete subscribe. Hello girl, how are you? Very good. Ljudi, znate da vaš brat Simi kad vidi devojku on poludi, treba je i onda. A Goldi ne poludi, a? Kako ste? Kabrio! Ufura nas. Kaže, nema 26.000, nema me. Ljudi, niste došli do 26.000, jebemo leda, moguće? Nisam. Što kažu, jeste, da. Zato što su me svi do sad prozivali, pa... Šta, čekaj, nisam čuo razgovor s ovom devojkom, sad ne vidim kako je priča. Treba je i on. To je šta je rekao, šta je rekao. Kako ste? Kabrio. Kabrio. Ufura nas. Nisam. Što kažu, jeste, da. Zato što su me svi do sad prozivali, pa mislim da me i ti prozivaš. Za šta te prozivam? Pa zato što voze Cabrio. Dobar Cabrio, šta za 25 stepeni, šta fali? Gde će te? Šta je bre? Gde ćeš? Gde ćeš u pičku materinu, idem iz pička materinu u drugu pičku materinu. Lepo su te roditelji odgajali. Pi piva bolje. I u ovog od lepo, isto ovo lepo. Ja sam Simi. Kako mi ljudi ne kontuju sa ovoj kačketom? Ljudi, nisam se dugo video sa mojim kerom Benijem, evo ga kod kuće jede ćevap kao što vi. La, posla klip kod Sandija da mu izedituje. Lol. Te, upravo ga je pljulo. Dobra tranzicija, zapravo dobra tranzicija. Realno...
realno je dobra tranzicija. Sergej, Austrijanac, hvala puno na follow. Kjerom, Beni je, evo ga, kod kuće jede ćevap. A Beni se davi, jadan, jebem ti ćevap. Ovo ljudi, moj način video s ćevapom sa Benijom. Kao što vidite, upravo ga je pljulo. Jebi ga, brate. Ne mogu sad, zato što preselio sam se tako da Beni nije kod mene, ali moj pas je mnogo dobar, jer mi zajedno jedemo burek i ćevape. Htio sam ljudi da vam kažem da je to otprilike što... Treba je da ode uveć u izlazak, brate, da muva devojke na engleskom iz prnje ili nešto, da muva devojke u Ronaldovom dresu. Zapravo je dosta trebao bolje da uradi ovaj video, ali ajde da vidimo još ovih šta 10 sekundi šta kaže. Što se tiče ovog videa... Da će me sprdati još nešto. Iskreno se nadam da sam svideo klip kod brata Simija. Radili smo svašta nešto što ja inače radim. Ako se svideo, vi naravno lajkujte ovaj klip, bacite subscribe, a mi se vidimo u nekom narednih klipa. Čekaj, samo da im dati reći fotoća. Dobro je, kraj mi se sviđa. Ljudi, ocijenite klip od 1 do 10. Kakav vam je video, iskreno? Meni je, ako ćete iskreno, klip od 1 do 10, neka četvorka, brat. Iskreno. Mogao je mnogo boljen klip. Znači, nogom boljen klip.